Poštovana predsedavajuća, ja bih ukazao na član 108 da o redu na sednici Narodne skupštine stara se predsednik Narodne skupštine iz ugla da bi zaista bio red da se uvaženi profesor dr. Miladin Ševarlić, njegov moralni i svaki drugi integritet zaštiti od ovih zaista, kako da ih nazovem, bahatih i nemoralnih optužbi jednog čoveka koji bi odavno trebalo da je u zatvoru. Ja znam da vi znate ovo o čemu ja govorim. Znamo da je Marijan Rističević stručnjak za robne rezerve. Znamo da... Povreda poslovnika ne daje vam za pravo da vi sad govorite o Marijanu Rističeviću. Rekli ste šta ste imali, ne mogu da štitim pojedinačno poslanike od optužbi drugih poslanika. Za uvrede mogu, ali kada su eksplicitno izražene, ne mogu da utvrdim šta, o čemu se ovde radi, pokušava. Nema replike na povredu poslovnika sam.